I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi uživo streaming. A co je ti to snimaš uživo? Ujebote, brate. Ne mogu okreći u ambi. Ajde, daj ga baš to dugo, ljudi. Mamo, ono kutu se, vidite ko je evo ko. Ajde, da pa je ovoga. Sada teče, to da igamo. O sad će koji put će vas igra s bratom da zajedno napadamo. Nešto je ide. O, brate, gubi signal. Не гладаш. Ma ips.
Sada suštreo. To. Uključuje da ste mi bolje. Sad ćeš da me pratiš. Grebi se telefon, tako da... Kad ćete voj klipovi? Opa, brate, 38 subscribera. Šta je ovo, bre? Hvala ti, tako da ide. A co? Pa kaži da gička. Sad ima 38 subscribera. Da su štrela. Kam? Aj, čitaj sebe. Ama... Vidite kako mi je kendo. Ой, пукло. Ого, высоко. О, запал себе, брат. Izvinjao se, ljudi. Brat. Ja ti sve gdje kad piše batlja. Opiše batlja? Ne. Če da piše? Izvijela se malo častama. Lucky Pro Killer. Približi kompjuter. Šta? Lucky Takiller. Sam prilači od... To je kaj ima. Daj to Facebook. I da će ti ja šaljem. Čekam te. Hoće. Evo ga. Evo ga, tek sad. Posla ću zivati oče. Kupim se! Oh,
pobediš da si... Viš te jedna ponovno, da? Da. A... Ma šta mi je sad?